Tropske temperature navele su Obrenovčane da se već pre 10 časova nađu ispred obrenovačkih bazena i to kako bi zauzeli svoje mesto pod suncem, budući da se ovih dana beleži rekordan broj posetilaca, što se očekuje i narednih dana. Obrenovačke bazene, pored naših sugrađana, posetili su i gosti iz drugih opština, ali i iz Švedske. Kaži nam, tek je 10 sati, već si na bazenima? Ova mala deca treba da se sunčaju, znaš, sad i celu noć samo pričaju bazen, bazen i morali smo predat da ćemo svi i da zaužemo ove ležaljke i to. Jel ste iz Obrenovca? Ne, iz Švedske. I zašto ste se baš odlučili za naše obrenovačke bazene? Pa tu živimo, imamo tu ova mama njima živi i tu smo sad samo navete. Međutim, obrenovački bazeni, prema rečima kupača, ne mogu da se porede ni sa drugim opštinama. Mislim, mi smo prvi put, mi smo iz Beograda, ovde smo vikendaši, došli smo prvi put na bazen i mogu vam reći bolje nego dobro. U velikoj meri su i bolji, čini mi se i čistiji, dete je zadovoljno ovim toboganima, mi za prvi put stvarno smo prezadovoljni. A kažete mi, da li znate da se ovde organizuje i noćno kupanje utorkom i petkom? To nisam znao, zanimljivo je. Pa pošto sada vladaju tropske noći, mislim da je vreme za noćno kupanje odlično. Još ulaznice 400 dinara, što nije toliko skupo. Tako da kad god neko hoće da se kupa i nema vremena za nju, može da dođe noć. Noćno kupanje je utorkom i petkom od 21 sat do 1 sat iza ponoći. Taj termin popularan je među starijima. Međutim, mislilo se i na naše najmlađe kojima je tokom dnevnog kupanja zabava zagarantovana. Koliko voliš ove bazene? 50 miliona! O, pa to je baš mnogo! Ovo su moji omiljeni bazeni. Ovo su moji najomiljeni bazeni. Najomiljeni bazeni, prelepi su. Šta se tebi najviše sviđa na obrenovačkim bazenima? Tobogan i voda i što je duboko da mogu da ronim. Koliko često dolaziš ovde? Pa dva puta nedeljno. Šta kažeš za naše obrenovačke bazene? Ti si ovde od početka, jesi čekao u redu da bi ušao? Da, naravno da jesam, čekao sam i to i tekako. I bilo mi je baš smoreno, ali sam uspeo da dođem. A šta ti je bilo dosadno? Pa čekanje u redu, tako puno. Ima puno ljudi ovde, jel da? Pa da, što ima više ljudi, to znači da ima više zabave. Pa jutros kad smo krenuli, stigli smo oko 10 i tu smo od jutros. Bila je baš velika gužva, ali vredelo je čekati. Mislim, jedva smo našli ležaljke, ima dosta ljudi van Obrenovca što dolazi i tako. Na obrenovačkim bazenima pogodnostima nikad kraja. Podsjećamo da je tokom srede za sve školarce ulaz na obrenovačke bazene u potpunosti besplatan. A tokom toga dana i ostali gosti će moći da uživaju na obrenovačkim bazenima uz kupljenu ulaznicu.